Podesim je dobroš u novu epizodu i nakon dužeg vremena radimo review za Cubicle Labs Mohuan Shoushu čuvenem 2x2. Pa, hajde da počnemo. Ovo je kocka koju naravno možete kupiti na Cubiclu za $31.99, veličine 50 mm i težine 64 grama. Dolazi kao i ostale Cubicle Labs kocke u custom kutiji koja je lepa, ali naravno nije ništa posebno. Kocka ima odličan osjećaj, veoma je glatka i magneti kao i uvek dodaju taktilan osjećaj. Ali ovaj osjećaj je mnogo drugačiji nego bilo koja druga glatka kocka, ako mogu tako uopšte da kažem. Naravno, ona dolazi podmazana po vašoj želji ili ako ne naglasite onda kako je oni podmažu. I dolazi samo u beloj i crnoj i nažalost ne postoji stikerless boja plastike. Corner cutting je fenomenalan, skoro da ne postoji mesto gde ne može da corner cutuje, ali verujem da kada bih je malo zategao bilo bi mnogo bolje jer je moja kocka dosta opuštena. Zvuk je veoma različit nego na bilo koji drugi kocki, možemo ga porediti sa Dian i sa Vapo ovde, da malo bolje shvatite kakav je. Možete čuti da nije glatka kao Dian, ali da nije ni hrskava kao Vapo, znači negde između. Sa obzirom na to da ovu kocku imam još od avgusta prošle godine, mnogo sam je breakinovao i trenutno mi je main. Izašla je i Wuxia i Vapo M, pa dok njih ne probam ne mogu sa sigurnošću da kažem koja je najbolja na marketu, ali definitivno nećete pogrešiti ako je uzmete. Mislim da ova 2x2 nema skoro ni jednu lošu stvar kod sebe. Nadam se ste uživali ovom klipu da vam je pomogao, ako jeste ostavite daš like, share i subscribe i mi se naravno vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!